15. mart i počinje 19. martovsko prelistavanje. U njemu je na našu veliku radost divna kantautorka Irena Blagojević. Mnogo hvala što ste tu. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, najljepše. Bolje vas naš. Kako ste? Odlično, hvala Bogu. To nas raduje, čuvate glas? Čuvam glas, čuvam svoje zdravlje, trudim se da budem pozitivna i sve ono što treba da radim, da nekako ovaj period preguram kako je moguće bezbolnije. Uspeva vam? Uspeva za sad. Šta su sve načini kojima se služite da budete vedrog raspoloženja i da ostanete fizički i mentalno zdravi? Pre svega, znači, trudim se da poštujem sve zaista mere koje su neophodne da bi sačuvala svoje, da kažem, fizičko zdravlje. Ono što je najbitnije u ovom trenutku, što se tiče ovog drugog dela zdravlja, koje isto smatram da je jako, jako bitno, eto, upravo to, trudim se da budem sve vreme kreativna, kao da radim sve ono isto što sam i radila do sad zapravo imam još više vremena da se time bavim, što u neku ruku kada je u pitanju kreativnost je sjajno, ogroman jedan prostor da zadržim svoj optimistički duh, da iznedrim nešto najbolje iz sebe i da kasnije to i prezentujem i svojoj publici i drugima. I kad do nas stigne, a mi pod teretom kila perje ili kila gvožđa tu negde na ramenima, stigne li do nas radost kojom vi stvarate? Pa sad je sve teže. Mislim da su ljudi jako van fokusa u ovom trenutku za bilo kakvu vrstu zabave, kulture. Mislim da je u ovom trenutku to popriličan balast, ali trudim se i kada dođe do ljudi, reakcije su jako dobre, a sve ono što mi radimo, ja sam sigurna da u nekom trenutku dođe i na pravi način do onih do kojih treba dođe. Do svih će doći novčana pomoć, teško je vreme, posebno za muzičare i za kreativce. Koliko dugo niste videli publiku tet a tet? Jako dugo. Zaista je to je nekako mi jako bolna jedna tačka. Evo da kažem, gotovo godinu dana nisam bila na nekom koncertu. Zapravo se desi da sam bila na koncertu na Beogradskom jazz festivalu nakon godinu dana bez koncerata. I desilo mi se, bit ću stvarno iskreno, jedan vrlo onako dirljiv moment, to je da sam pola koncerta preplakala. Mislim, toliko mi je zapravo nedostaju koncerti i toliko je to nešto za nas, sigurno sve koji se bavaju muzikom, bolno, i što nisi u stanju sam da praviš koncerte i što prosto ne idemo na koncert. I kad vas pitamo da evocirate, a ne bismo da vas rastužimo, zbog čega ste plakali? Zbog radosti susreta ili zbog tuge što nećete ponovo to doživjeti u nekom skorijem vremenskom intervalu? Plakala sam zbog toga što mi je nedostajao taj moment. Toliko me je dirnula uopšte muzika, uopšte zvuk, atmosfera u tom trenutku. Zaista mi je bilo teško, moram priznati. Videla sam da ste reagovali na prvi tak pesme koju slušamo. Kako je vaše osjećanje kad čujete sobstvenu kompoziciju? Pa nekako, bolim ja, bolim što ti se uklopi u ovaj trenutak sasvim spontano. Nažalost, moram reći da sam umeđu vremenu čak jednog divnog prijatelja koji se pojavljuje u ovom spotu, Ljubomira Đerkovića, izgubila u ovih dva meseca kada je snimljen spot. Znači, ima vrlo divljivih trenutaka. Što se samog spota i pesme tiče, eto, to je bluz naše narodne muzike, Viser, kao i par tih pesama koje sam ja odabrala da obradim. Tako da, eto, pretvorila sam ga u pravi bluz ovog puta. Snimila sam sa sjajnim Point Blankom i Dragoljubom Crnčevićem Crketom. I mislim da jako lepo ispala ova stvar i super su reakcije na pesmu, tako da mislim da smo uradili divan posao. Jeste, i radojemo se kada ovu pesmu čujemo i na radiju. Dragoljub, ali Đuričić nas je napustio, juče je rečeno to poslednje hvala za svaki ritam uz koji smo stasavali. Otišao je i Sanja Ilić Balkanika i Đorđe Balašević, veliki nenadoknadivi gubici u domenu kulture, umetnosti, pesme, negovanja emocije. Kako da ne, to su stvarno divni trenuci. Nekako počnem razmišljam o tome, su ljudi otišli u vrlo nekim, nažalost, sličnim godinama, oko 70. godine, kao da je to neki onako vrlo kritičan, čini mi se, period i verovatno osetljiviji u smislu pada nekog imuniteta, kao da se nešto tako poklopilo, da kažem. I zaista moram reći, mislim, Dragoljub bio je, pored toga što je bio sjajan bubnjar, mislim, njegova lična
umetnost je bila sjajna i mislim da je baš plenio celokupno sa svojom umetničkom pojavom i ja ću uvek pamtiti naravno Lebiso, ali neka njegove izvođenja kad je to u pitanju, dobro naravno i Zdravka Čolića i Balaševića i tako dalje. Kada je u pitanju Balašević, mislim, šta reći, to je prosto jedna tačka koja je nezamenljiva, jedan autor, kantautor koji ćemo teško imati, takvu produktivnost i toliko toga predivnog rečeno, toliko emocija, toliko priča u kojima smo se svi našli, uz koje smo rasli, prosto je on jedna zaista posebna ličnost i evo, koga smo Sanja, da, Ilić iz Balkanike, takođe, pamtit ću ga po raznim, da kažem, muzikama koje radio i za razne serije i po Evroviziji, po raznim. On je baš bio dosta prisutan. Eto, mislim, šta reći, stvarno je to nekako bolno, prosto svi imamo reakciju na to da li je moguće da se sve ovako to dešava. I onda razmislimo o tome ko će biti naslednik i shvatimo kako se deca vaspitavaju. Bolestan pokret sa mreže TikTok, jedan od naslova u ovoj jutarnjoj štampi. Nekoliko samoubistava u samo jednom danu tinejdžera, oni koji imaju nešto više od 20 godina. Surov je svet za one koji... Tako je, strašno. To su mladi ljudi još uvek koji nisu formirane kao ličnosti. Mnoge stvari mogu da ih povuku u nekom sasvim drugom pravcu, da se vrlo lakomisleno i brzo razmišlja, tako da, nažalost, ne čudi što dolazi do toga. Kod kuće smo... Manji je broj obaveza za svaku od porodica i pojačana je pozornost na decom, a uprkos tome imamo roditelje koji stimulišu ponašanje za odrasle, punoletne, velike, slobodnog duha. Ovo je osmogodišnjakinja koja se ponaša kao da ima bar 20 više uz blagoslov majke. Gde grešimo? Nažalost, postoji jedan deo takve realnosti koja je meni toliko daleka. Grešimo u tome zato što deca apsolutno nose sve iz svoje porodice. Deca su ono što mi od njih stvorimo. I makako, ja se izvinjam što ću na televiziji ovo reći i verovatno će ljudi možda odreagovati na ovo moje. Ja sam uvek govorila za to da svaki čovjek i ne treba bude roditelj. Ja smatram da svaki čovjek, da je to jedan ozbiljan zadatak, to je jedno ozbiljno posvećenje, tako da ne čudi me što dolaze u takve situacije, jer ljudi ne shvataju kolika je obaveza, ljubav da, ali obaveza imati dete i detetom se baviti, da ne bi upravo dolazilo u takve situacije. Vaš sin je i vaš kolega, on ima i ime i prezime i videli smo ga malo čas na jednom od snimaka. Relja Peršić, tako je, ima 17 godina, to je jedan kreativan mlad momak, učenik je prve Beogradske gimnazije, a ovog puta je sa mamom snimio, učinio mi je da kažem tako, da snimimo jednu zajedničku, dve zajedničke pesme ovog puta i pesmu Pero, po kojoj se zove album, i pesmu Milo moje. Je li to plezir? Kako da ne? Ogromno zadovoljstvo i međusobno mi imamo divan odnos, pun poštovanja, tako da je to uvek neka lepa, vrcava, divna energija između nas dvoje, da ja nešto njemu, on nešto meni. Evo sad on snima svoje pesme prve i onda ja mu nešto izađem u susret, nekad o meni i tako divan nam je taj kreativni rad. Sutra je 20. mart, to znači da će biti obeležen dan Valjeva. U Beogradu je postao jedan neodoljiv grafit o tome da su Valjevke najljepše Beograđanke. I sad je to neka vrsta uvoda za to da će se u Beogradu ugasiti kotlarnice, a imamo i tekst o vazduhu u Valjevu. Pa do sad i godinama u nas, Valjevo je jedan od najzagađenijih gradova u Srbiji, Evropi i tako dalje. Prosto je neverovatno. Pretpostavljam da je to zato što jako puno ima kuće, mnogo se, da kažem, loži, mnogo je zagađenog vazduha i već godinama u nas ne uspeva da se reši taj problem. Zaista mi je žao što ljudi u Valjevu dišu i ja sam godinama taj vazduh dok sam bila mlada, ali evo, još uvek se ništa kad je to u pitanju ne radi. Nažalost, ja ne znam kako to regulisati. Kako bi moglo da se reguliše to zrno sreće u kući zaboravljenih staraca? Divan, emotivan, dubok naslov o tome da i pripadnici zlatnog doba imaju pravo na radost i na sreću. Stiže li do njih
Mislim da je to, u konkretnom slučaju, ne znam, mislim da je to jako važan period čovekovog života i da si ceo život radio da bi upravo došao u taj neki period mira i nekog zadovoljstva i upravo to je vreme kada bi čovek trebao da uživa najviše u svom životu. A ako na bilo koji način može da se tim ljudima izađe susret u lepša život, to je sjajno. Bravo za one koji to žele i tome se posvećuju. Čini se da smo posvećeni tome da demoliramo sistem koji nastaje vakcinaciji zahvaljujući. Ta iluzija o bezbednosti i tome da koroni uskoro možemo da vidimo leđa prestaje da bude stvarnost posle svake od, uslovno rečeno, kolokvijalno COVID žurki. Kolege pevaju na korona žurkama, ja nikad, kaže jedan od pevača. Šta vi kažete? Ima li potrebe za time da se srećemo i da dišemo isti vazduh u zatvorenim prostorima bez maski? Ne znam kako bih rekla, to u ovom trenutku suludo. Ja mislim da nema razloga da se pravi neka vrsta žurka. Ako može se napravi koncert u kome mogu da se ispoštuje mere, u kojima postoji dozvoljena razdalja i tako dalje, to je okej, gde je publika daleko ljudi. Ali neki zatvore, žurke, to je potpuno nenormalno. Mislim, ne znam kako bih ošto komentarisao. Mislim, kako nekom ošto to padne na pamet u ovo vreme, to mi je neverovatno stvarno. Ostavke u savetu džez festivala, još jedna od tema. Vi volite da vas nazovemo džezerkom? Može i tako. Imate iskustvo odlazaka na džez festivale? Tako, pa juče nešto malo sam u vezi toga pročitala. Mislim, ja pamtim džez festival u Valjevu, znači od kad znam za sebe. I prvi put u životu sam zapevala sa 16 godina džez festivalu u Valjevu, na tad valjevskom, da kažem, stejđu. Puno, mislim, iza tog džez festivala godinama je stajao Jova Maljoković i dok je to ja pamtim jako dobro. Sad, šta se zadnje godina baš dešava konkretno, nisam baš do kraja upućena, kapiram da postoji ta i potreba i težnja da se u svaki džez festival doda i malo komercijalnije muzike i world muzika. Neki su isključivo za to da se to upravo ne radi, da se ostane samo u stilu džeza, da nema nikakvih, da kažem, fusion varijanti. Međutim, eto, da kažem, tu je došlo verovatno do nekog spora i nekog razilaženja. Neko želi da to ostane straight jazz festival, neko želi da se na neki način komercijalizuje. To moraju se dogovoriti. Šta je ono što je prioritet? Ono što je prioritet u tom pravcu se treba kretati i to je to. Ako bismo tražili neku vrstu platforme ili dogovora u vezi sa tim, hoćemo li mi podržati zanate i hoće li svi izaći iz korone, oni koji imaju sopstvene poslove, hoćemo li imati recimo nekoga ko popravlja kišobran u Beogradu kad sve ovo prođe ili ćemo kao pravi potrošači posle jednog nošenja bacati. Da, kako to sjajno zvuči, da se zakrpe neke stare stvari. Mi živimo u vremenu u kom sve što je jelo staro se baci i kupuje se novo. Mislim, to je neki princip današnjeg života. Meni je predivno da vidim da nešto tako postoji zapravo. I mislim, u mom kraju na Dorćolu, ako se ne varam, da još uvijek možda postoji jedna radnja koja popravlja kišobrane. Nisam sigurna skroz, ali to je stvarno predivno. Mislim, mi treba podržati zanate i svaki od tih zanata sigurno je nešto što može doneti i pojedinačno svakom, a i nama i satisfakciju i njima novčanu i nama za neke stvari koje želimo sačuvamo. U Kralja Petra postoji parfimerija o kojoj svet bruji, to je retko mesto i retak toponim za vraćanje u povratak u detinjstvo. Pamtite li vi te mirise Valjeva onih godina? Da, kako da ne. Pa to je bilo neko sasvim drugačije vreme, zaista. Mislim, ali drugačije je bilo, nemam nikakvu iluziju u tom smislu, ti kad si mlad, to je neko sasvim drugo vreme i drugačijim očima vidiš život. Naravno da se i vreme promenilo i sve to, ali sve to kombinacija i jednog i drugog. Treba imati širine da se te stvari razumeju. I da se opet prilagodimo na najbolji način mogućim današnjim vremenima, da uzmemo ono što je najbolje, zadržimo ono staro, nešto što je vredelo uvijek.
nije dobar pravac ako smo njime krenuli u što se ljudi pretvaraju. Žena, živa, zdrava, iza kapije kuće u kojoj je rođena, osvanula je smrtovnica na... To je neka neslana šala ili... Ne zna se i dalje šta je, ali kakvim bismo mogli da ocenimo mentalni status onoga ko živog na papiru sahranjuje? To je stvarno neka... Nemoguće objasniti kakve ideje ljudima padaju na pamet. Da li je to neki besmisao današnjeg života ili višak vremena, neke želje za nekom suludom igrom ili nešto, to je viši nivo ludila, što bih ja rekla. I evo, sinoć u Beogradu, noćni trening, negde ispod mosta, igra i to ne metaforična, ona prava, sportska, bez publike. Recimo na stadionu Partizana postoji huk koji dolazi sa zvučnika, imitirajući one koji su do pre godinu dana bili na tribinama. Treba li da negujemo iluziju o tome da će svet izgledati kakvim ga pamtimo kad sve ovo prođe? Ja iskreno mislim da neće. Ja iskreno, mislim, ne mogu da kažem ni nažalost, ali sigurna sam da će se nešto promeniti i da će se neki uslovi i načini života biti drugačiji. Po mom ličnom osjećaju, ja mislim da gotovo baš sam pomislila to kada je krenula korona, da najmanje 3 godine da počnemo, se približimo nečemu što pamtimo od pre, ali mislim da će i umeđu vremenu se to dosta toga promeniti da bi se, da bi izašli iz ovog na potpuno normalni. Tako da, da. 3 godine potrebno za to, 6 godina jedan čovek traži da mu se vrate kćerke. Ovo je ukratko sinopsis za film koji smo gledali, koji je dotakao naša srca. Ovo neuporedimo potresnije jer je reč o stvarnom događaju. Velika šansa odlazi iz Beograda juče nakon puta koji je peške prešao, kaže, uveren da će sve biti dobro. Da, zaista dirljiva i tužna priča. Ne mogu sad baš skroz ući u detalje kad je to u pitanju, ali koliko sam shvatila da ta hraniteljska porodica tako dobija novac za to, a da je novac kojim bi on mogao svoju decu čuvati. To su neke sad stvari koje ne znam kako naša država reguliše, zaista mi nije do kraja jasno, ali svakako je priča mnogo tužna. Nekako treba pomoći toj situaciji, ne znam. Najavljeni su pomoći ekonomske za vaše kolege muzičare, bit će nekoliko puta isplaćene te sume. Je li to važno, taj signal da ste potrebni i da treba strpljenja za sve? Bar nešto, eto, i prošle godine smo mi samostalci dobili novac, neku vrstu podrške, da kažem, ne mogu da kažem da ne znači, pogotovo zaista ljudima koji isključivo žive, ne znam, od koncerata, zaista je teško. Mislim, treba se baviti s više stvari da bi kao umetnik, muzičar, profesionalac opstajao. I časovi, i neke saradnje, i koncerti, tako da bi prosto. Sad u ovoj situaciji kad smo toliko ograničeni, toliko malo toga, nikad situacija zaista za nas, nikada situacija nije bila teža. I meni lično, verujem kolegama, ta vrsta podrške znači. Svakako, i kažem, lično sam je dobila i ljudi oko mene sad. Eto, vidjet ćemo, svakako bi bilo mnogo bolje da dođe do nekih mogućih nastupa i da se to na neki način reguliše, što bi ljudi rekli, ili da niko ništa ne svira, sad svi stvarno se strpimo nekako, ili nekako se napravi neki način, neki aršin po kome ćemo svi nešto dobiti. Znači, neku vrstu koncerta, može takva i takva vrsta koncerta u tom i tom prostoru, pa hajmo. Nego je ovo ovako totalno nejasno. U nekom trenutku nešto krene da se dešava i onda samo stane. Znači, to jednostavno nije regulisano, po mom mišljenju, kako treba. 10:30, to znači da je vreme za ovaj razgovor pri kraju i volila bih da napravimo taj krug, ali ne bih volila da bude začaran. Mi smo opčinjeni i dalje decenijama nakon njegovog života i odlaska Tomom Zdravkovićem. Pravi se film o njemu. Kad izgovorimo to ime, pomislimo na dušu koju ima. Šta vama neguje i puni dušu ovih dana ili već 365 dana, da budemo precizni? Pa da kažem, eto, to je najbliže
najbliža neka porodica, neki najbliži ljudi koji su oko mene. Upravo to okretanje ka umetnosti, puno prostora da mogu da slušam i svu onu muziku koju sam želela i da pogledam i filmove koje sam želela. I zaista da nekako shvatim da je ovo neki trenutak u kome smo zastali, zapravo nakon svog onog i ludila i života pre toga, u nekom smislu mi malo i prija, ali ipak željna sam, kao što moja pesma kaže, boluje mi, boluješ ti, malo mi duša boluje za nekim koncertom, ne mogu dočekati da dođe do neke interakcije sa ljudima, sa kolegama i svima nam to od srca želim. Srećemo se onda, milo moje, da nastavimo u tim stihovima. Mnogo hvala, ovo je kraj 19. martovskog prelistavanja, u njemu je naša gošća bila divna kantautorka Irena Blagojević. Hvala još jednom. Hvala.